A mi smo se probudili, dobro jutro, Bog pomaže, i otvara vrat tamo gdje ih nema, sedimo, pijemo jutarnju kafu, ono, to je sve što pijemo, kofi. Rekao, dosta bilo piva, s obzirom da svi znate da me nije bilo tu poduže vreme, a i bili smo na treženju, što bi se reklo, četiri zida, sa banditima i braćom najjačom ikada. O tome nećemo sad puno pričati, ali izdešavale su se mnoge stvari koje su dovele do toga da, na primjer, SAR hard disk koji je u kompjuteru, ono, ne radi kako treba i ne mogu bukvalno da instaliram Fortnite, nemam dovoljno mjesta, moram hard disk kupiti kako bi to mogao kao prvo da se vratimo nazad. Moram dodatno onaj optički internet, pošto nisam bio tu par mjeseci, oni su taj ugovor nešto kao prekinuli, znaš, ovaj, i onda sad taj ugovor treba se isplati ono celokupne dve godine, što nije problem, nekih 40.000, a dodatno imamo sad, za koliko ljubavi, za 25 dana, a? 4 mjeseca treba se imamo, da. Mart, april, moramo se javimo za mjesec dana tu u policijsku stanicu da je saobraćeno kako bi sredili boravak opet na godinu dana, jer ona dobija na pasoš ono nalepnicu godinu dana. Jel ti tu pasoš? Ja. Daj sad da pokažem kako ti izgleda. A što sam ovo rekao za pivo, da, prebacio sam se bio neko vrijeme na pivo jer smo sve drugo izbacili kako bi se otvorio apetit i kako bi malo tih B vitamina rokali. Čak mi kosa počela rastiti. Jel tako, ljubavi? Jep. Onaj, pa se razmišlja, sredili smo i zdravstveno osiguranje državno, da ne moramo da plaćamo sad, kad dođe četvrti mjesec boravak, mi moramo da imamo na računu ono 80-90.000, ovaj, s tim moramo imati to zdravstveno osiguranje, što je 100 evra i onda još 100 evra da se samo zalepi ovo ovde u pasoš. Nećemo da pokazujemo podatke, ono, ovako, privremeni boravak, ovo možemo pokazati, vidite ovako, privremeni boravak, bla bla bla, EU, pa te, a baš li je pasoš plave boje, a se menjamo. Što bi se ti menio, ti prvo te trebaš da dobiješ. Dobro, plako, da, treba i da putujemo, brate, tamo, ali da. Uzeo novi pasoš sa novim imenom prezimenom za nju. Pošto kad smo se ono venčali, ono uzelo moje prezime. I sad kada brojimo za mjesec dana, nam treba ono na računu 80.000 kao za boravak. A onda nam treba još 10.000 za tu nalepnicu. Brat, to smo samo za nalepnicu. A dobro, to i za papire i sve to što oni rade tamo. Nije puno. Uspeli smo to da uradimo već par puta i sad bit će, mislim, još koliko puta treba. Koliko imaš nalepnica? Dve? Ili jedna? Sad imam dve. Dve. Ali kako smo se uzeli, moram znači imati još četiri. Ne, još dve. Imaš dve i još dve, to je onda 4 godine. Nije to, nego prvi put dok se mi nismo uzeli. Je bilo tako, ali kako smo se uzeli, sad onda još 4 nalepnice, onda dobivam za stalno. Dobro. I onda svake godine je potrebno da imamo tako 80.000 za to, 10.000 za ovo. Srećom, uspeli smo i da sredimo državno osiguranje zdravstveno, što je super, hvala puno. Ovaj, i sad i ono i ja imamo državno osiguranje. Ni ja koji živim ovdje, nisam ga imao, nisam išao lekara, ali ono, moraš imati zdravstveno osiguranje. Onaj, normalno, evo ga i krila tu. Tako da, desilo se čak i da smo namestili jedan prozor, brate, 40x30, bele boje, ovaj, snimit ću vam video posebno za to, ispričat ću vam kako me čovjek ispalio, jebi ga, i nije došao po prozor. I onda, baš treba dosta novaca se skupi, dodatno ovo za internet, tu sume, brate, ja ne znam kako oni mogu, kao 3 mjeseca, nisi tu, 4, i onda oni zakonski dođu, brate, i kao ti to odmah prekinuti ugovor, da platiš celokupni iznos, valjda, a valjda i može da se
plati samo 4-5 meseca koliko si dužan, pa da sve nastaviš, ne znam. Tako da već računamo, to su ono svaki mesec sad idu kamate na to. Tako da tu računamo ono 40.000 tu, 90.000, to je 130.000, je li tako Krila? A da. Od 10 telefona koje smo imali, ostali smo na jedan. To je od supruge, ne moj. Ali ga koristim i ja, ono, za karticu, za posao. Ovaj, ali Bogu hvala što smo uopšte izašli odande i što se javljaju ljudi za posao i što eto sad trenutno za komšu radim jedna velika vrata, vidjet ćete kako će izgledati taj ragasto, ali opet tu ćemo uzeti maksimalno ukupno sve oko 25.000. To je jedan ono ragasto, ali 30 cm širok za dvokrila vrata i treba se ofarba. Verovatno ćemo tu raditi neki spušten plafon, pod i treba se zidovi isto obložiti USB pločama, što se i tu može zaraditi. Tu ćemo verovatno suprugo i ja ići zajedno raditi, jer majstor Steva kaže ja neću da radim. A ovamo mi pojao glavu, nije plaćao nešto struju kako treba i sad tako istresi macu. Macu ušlo u piljevinu i onda trese kao da je peške. Onaj, imaš račun za struju da se plati, ja ne znam zašto on to ne plaća tako redovno i onda se nakupi. A mislim ovdje kod nas gore šta imamo, frižider, brate, koristimo često jer on stop upaljen, brate, komp, televizor nikad i sjelica, brate. Ne trošimo mi puno struje da se to toliko nakupi, vjerojatno to ono, to je dugo od par mjeseci, tako da ne znam, kaže nešto čale da za 3-4 dana će doći ugasiti struju, njega baš briga. Hajde to da ne računamo sad, znači imamo oko 100, istina. Da kažemo, imamo oko 130.000 duga. Da, izbacio sam raznorazne one cigarete, ali ono i počeo sam stavim opet malo. Ali Bogu hvala, ostaloga nema. Amin. Dobro, ponekad ako kad je nešto, jer ga, zašto ne. Ali sad ništa, sad smo pametni, jedemo, ugojimo se. Ugojio sam se 7 kila, braće moja. Neće da da se skinem, ima supruga, žena me ubaci u frižider, prvo pa onda u špored, pa tako neizmenično, dok se ne razbolim i dok ne završim u krevetu da me izdržava. Sad se smeješ ti tamo. Ovaj, pijemo ove obične kapi na bilnoj bazi. Neću ni da vam govorim koje su, ali je dijetarski proizvod, može se ubacivati u hranu. I on mi pomaže čisto radi, ono, kad ste ono jebi ga nervozni to, onda ja tu popijem par kapi ili ovako uradim, zato što ovaj valjda brže krene da deluje. To je i za ono, kako se kaže, ono depresiju valjda, što smo imali od svega, tako da ovo na biljnoj bazi nije skupo, oko 250 dinara i bolje mi uzeti ovo, jer mi je stvarno bilo potrebno, pa i sad mislim. S obzirom kad razmišliš da za 25 dana ti treba, brate, 130.000 dinara samo da ti žene ostanu u državi. Što bi se desilo kad ne bi namestili boravak, brate? Onda bi ja morala ići preko. Morala bi da pređeš granicu, se vratiš i onda bi išlo na ličnu kartu 3 mjeseca, ono? Ne, nego onda dok ne sredim papire i dok ne skupim novce i onda da se vratim. E, tamo ne, bit ću slobodan. Šta ćeš ti biti slobodan? Vidiš, Neda, sreća pa je zvala Ćaleta juče da nam nešto pomogne sa kešom, da uzemo materijala, jer majstor Stevan nam ne da materijal, njegov više, dao nam je što nam je dao. Ali jednostavno ne možemo da funkcionišemo ako ne uzemo naš materijal. Da, treba završiti polaganje, ba moj. Koliko časa imam vožnje, brate? Šta rekla? 11, ali mislim da ćeš morati sve ispočetati. Ne moram. Odradio sam opet teoriju, sam odvozu, rekli su mi. Znači, uradio opet teoriju, položio sam teoriju. Odme iz prve. I onda vožnje je ostalo još 11 časa da se odvoza. Treba i dozvola. Znači, za to treba isto oko 15.000, možda maksimalno 20 uzemo i dozvolu.
Onda treba uzeti neka kola, jer ne želim od tebe, brate, ništa, buraz, on, brate, jedan dan da, drugi dan te reketira, bukvalno. Bolje ti odmah u startu kupit prvo kombi, pa onda... Ali mogu reći da u drugim sferama mi je Steva mnogo pomogao, na početku sad, ono, dao mi je priliku, šancu i sad moramo jebi ga da se trudimo, da radimo. Nešto čudno se dešava da je treći mjesec, da puno ljudi se javilo za posao, ali retko ko pristaje, ne znam zašto. Znam da je stolarija otišla gore mnogo, mnogo, ali ja nisam podigao cene. Sve moći kao da me neko sprda, pa će menjati broj koji ću koristiti ovamo na internetu, jer ga svi znate. I onda desilo se da su mi se javljali ljudi, tražili nešto, ja im to napravim i onda oni ništa, ono, brate, ne jave se. Dok drugi nisu bez pogovora došli i sve smo sredili. Pa smo čak i radili treću smenu preko noći da završimo prozor taj u jedan dan. Tako da, kako šta da vam kažem ljudi, sve full, sve super. Završit ćemo ovaj ragast, uzet ćemo tih nekih 200 evra. Plus, tvoji će poslati stotku, tako. To nam treba za materijal, ćemo uzeti, ali mi nećemo celih 100 evra potrošiti na materijal, već samo koliko nam treba za ovaj ragast, to je, ne znam, 30 evra. Ostaće nam nekih 70, toga ćemo imati malo hrane. I kupit ćemo maci, cici, tu neke granulice, karticu, jedno SMS. I mi se dobro slađamo. A ne slažemo se nikako, dobro, znači ja već, evo, ja sad razmišljam da li da pravim taj boravak ili da razim drugu ženu, brate. Maš. Vidi, nemoj vrat taj nož. Kakav nož, pasulj. Pasulj. Da, ne, slažemo se to mnogo. A vidiš što ona morala sada kaže, li je vidjela da tu neke mace, cice, me si dolaze tu nešto, dolare, dolare. Ili imaš dece, pitaju. Da ja kažem imam četvoro, pa kažem dve mačke, dva kjera, a ona mi kaže, ozbiljno te pitam! To ne znaš? Znam, pročitala sam. I sad mi napisala, nemoj da se žene ljuti, ja kažem, nema šta se ljuti, ja samo šeram, to mi je posao. Tog su me nazvali SNS botom i rekli su mi na jednom komentaru da sam napisao devojci kao javi se meni da ti ja nešto kao pokažem i to. Jedan lik, brate, koji u stvari, ok, lik, top lik, posla, ono, like, komentare, sprdali se, kaže mi, sve što možeš ti da naučiš je da krade kao Vučić. Ja onako sad sedim, razmišljam, brate, kako veze imam s tim, znaš ono. Dobro. Desilo se to da mi je čak jedna osoba poslala novac za neki posao i da sam kasnio jedan dan i da je ta osoba bila u fazonu, e sad ne treba mi ništa, vamo tamo, bla bla bla, poslaš mi pare nazad, rekao nije problem, onda se desi sve to što se desilo i ja ne mogu da pronađem kontakte osobe. Morat ću da izvadim izvode iz banke i to, ima tu možda još jedna osoba, dve, to je neki 2003, i tu neki komšija, ne neki, nego jako dobar komšija, mi isto također pozajmio novac i komšnica, mnogi jesu. I onda sam tamo završio i sad moram i to da ispoštujem, ali ako to ispoštujem sad odmah, onda neću moći da pokrenem posao, da kupim materijal, da sredimo boravak i da posle imamo još novaca. Ali dobro, tek je treći mjesec i tek sad počinju poslovi da se rade, lepše vrijeme dolazi. Tako da nije ni to problem. A drugo, poslova ima i na drugih strana da se radi. Naprimjer, evo vamo dok sam bio u četiri zida, tako u karantinu. A, krile, pazi malo. Dobio sam broj od Đunte iz Renjanina kojeg mogu pozvati na 2 sata, 3, 4, odeš radiš drva i stovaraš, nekad putuje 6 sati, posao vamo tamo zaradiš, ne znam šta su mi rekli, oko 3-4 hiljade. Ali ne znam, ja više volim da radim tu u svojoj firmi. Mislim, nije još moja čala otvorio firmu, ali on je kao invalida, radi u firmi i kući, pa manji porez i ostalo, pa tu može mene da malo... Neketija i to, ali dobro, čala mi je, ne?
Samo ja se nadam da će te pare ovog puta ići na prave stvari, a ne da ne znam šta se desilo sa svim novcem koji smo mi radili, zarađivali i davali, brate. Stvarno ne znam, mogu novi kombi kupiti bar. A moja draga dok sam ja bio tamo radila takođe i zaradila je celu kuhinju, evo tu je treba da je postavimo. Ću da snim, tamo je čak, poređeno sve. Ova haos, brate, ona juče smo tu malo. Svašta nešto, ja se više ne sjećam. Ono, šta da vam kažem, zub mi je slomljen, me ćale rokno, brate. Jer kad je došao tamo da smo radili, nije mi dono novac, onda ja svalo za pare, pa me pukao, brate. I ne sjećam se šta mi se desilo, povraćao sam tamo, bio poslao, ono. I tako, mislim, sve to u redu, sve to okej, samo da se ne dešava opet. Šta ja znam, bili smo svi pod nekim stresom, brate, bili smo svi mnogo napeti. I onda sam imao ono tri optužnice neke, kao četiri, brate, krivična dela. I hvala puno ovom gradu i svima tim ljudima koji su jednoglasno rekli ne, Aleksandar je tamo da jeste, dovoljno mu je to. On je dobar momak, popravit će se. Pustite ga napolje. I nije pivo nego voda, da. Ne pivo. Bilo bi pene, sine. Vidiš, nema pene, ovo je rakija. Nije niti rakija nego voda. E, dobro, šta radi? Ima rakija ovdje kod nas, 400 dinara litra rakije. Vidiš šta radi, uterate na mafiju, bre. Tako i plan je neki da se to sve uradi i da do 4. mjeseca sakupimo tih 1000 kusur evra, 1100 evra, što se nadam da hoćemo. To je bar 80.000 nam treba da pokrijemo onaj, da imamo na računu i onda to posle skinemo pa možemo taj novac da kupimo još i materijala i da nastavimo sa poslovanjem, radom i da ne žurimo s poslom i da naše proizvode radimo apsolutno top da budu. I tako. I nadam se da ćemo jednog dana, ako ništa drugo, ako se nastavi situacija ovako, da moramo dopuštavati da nas drugi reketiraju, vjerojatno ćemo tražiti novu lokaciju, ja kontam, brate, ako ništa drugo. Ako nam bude stranka pomogla, naša draga, i da radimo kao pravi ljudi, ako je kafiraš. Da, šta ti kažem. Tu, kod komšija da radimo, on je u stranci, nešto, pa nešto će nas pogurati dodatno i to. A za sve ono ludo ponašanje kada gledate, to trebate shvatiti da je to ono, vidite na kraju videa, ja dođem, namignem i to, morate shvatiti da to je samo obična neka luda reakcija, jer ja kada snijam reakcije na tako neke pesme, nekad, s obzirom da ih nisam čuo jer su nove, ovamo smo puštali ujutru narodne, a kasnije ide IDJ Hot i to tamo, nismo mogli dugo da puštamo takvu muziku, jer je bilo 15 ljudi, a mi tamo, nas četvoro, šestoro, sedmoro, kao najjačih da kažemo, i sobni naš mora da razmišlja o svim tim ljudima, da se saosećaju, osjećaju, da im prorade emocije, da se vrate u normalno stanje, tako dalje. Tako da je sve to tamo jedna psihijatrija jako, jako dobra, i bolje psihijatrije od toga nema, jer dok ste tamo, stvarno shvatite šta je potrebno, šta nije, i onda ja kad sam izašao, sigurno sam, brate, drevno jedno pivo, brate, 2 litre, i onda bi nekad kupio 2 piva, 2 bombe, ali ne bi to popio jedan dan, nego bi danas popio te 2 litre tokom celog dana. Koliko je 2 litre, brate, u limenkama? 4 piva. Koliko ima u jednu limenku? 0,5? Da, 0,5 i 0,5 litre. Znači 4 limenke bi popio tokom dana, tako da nije puno. Ali to nisam pio samo ono, ne znam ja šta, već je bilo više razloga. I normalno da kuliraš, da chilliraš i dok jedeš i malo, znaš, ono da proslaviš jebiga, izašao si onda. Pa šta, ako sam potrošio, brate, manje od 100 evra na taj neki luksus,
Nije ni toliko, da li smo vamo četiri, brate, i tako, a dobro, nije ni bitno. Bitno da je bilo i da ima i da će biti. Tako da, a od svega ostalog što se radilo, više se ne radi i nećemo raditi, normalno. Em što se uništava zdravlje, em što lete novci na gluposti, em što nije vreme za to. Tako da, ono, jedemo, gojimo se, i ti su gojila dosta. Ba moj, sam ima tu da juicy juicy. Čište ga gleda. Onaj, ja sam se ugojio, sad ću se skinem da vidite. Koji pogled, sine, nemoj me gledaš tako. Imate na Instagramu jednu sliku da sam ovako samo, samo vidi se po mene se ugojio, ali nije kraj, treba sad se trenira i to. Ovaj, tako da eto, dobro sam, treba hard da se kupi, da mogu da streamam, to mi se radi mnogo i radi mi se. Znači, radi mi se i streama mi se, brate, i to je ono, krajna tačka. A više ćete gledati video u radionici sad kako budemo radili, Draga će me snimati i već imate videe na YouTube-u da smo radili video od sat vremena posao. Žao mi je što ne mogu čak ni thumbnailove praviti jer nemam onaj Photoshop, a kad pokušam da ga skinem imam problema, brate, pre nisam imao problema, nešto sve se izmenilo, brate, u to kratko vreme. Tako da, sve je full, sve ok, treba da se radi i šaljite posla još ako ima, treba nam dosta posla. Imamo dosta pregleda na oglasima i dosta ljudi zove i dosta ljudi je zapratilo i dosta ljudi je reklo da će se javiti i to. Ali to sa ovog meseca verujem, a ja vam kažem da se javite što pre, da radimo. I da ne bude ovih zabancija, da nešto se naruči, pa posla da se ne dođe, pa to da stoji. A znaš da, ja i mislim da znam ko mi to uradio. Znaš da sam ja tražio staklo? Nije. Ali, brate, nisam ja kriv što neko naplaćao staklo prvo 3000 i onda, brate, kad mu je frka, naplaćao 4500. I onda, razumeš, ja nisam imao para, brate. Znamo da je dogovor za staklo toliko, posle bilo tako, ali sredit ćemo i to, nadam se. Ovaj, volim kad su ljudi odreče od dogovora i onda kad ne bude tako, onda ja se izgubim, ono, i onda vi posle, kad vas tako, da kažem, prevare, zeznu, šta već, vi onda ne možete da ispoštujete druge, jer ste vi možda u nekom, tako reći, sranju. Sve je počelo od onog kad mi prvi telefon se, ono, pregazio ga bagir, pa sam bio besan, pa dobijem drugi telefon, pa i taj se sjeve, pa treći telefon i taj se sjeve. Tu se zavozaš sa nekim glupostima i onda treba se otkačiti. Mi jesmo, tačnije i ja jesam, Bogu hvala. I pronašli smo prave vrednosti. Da. Kako kaže, klasičan SNS bot, brate. Evo ti meni klasičan SNS bot, ja sam ti kvalitet bot, sa garancijom, razumeš? Nema da padne kad ja šaljem, razumeš? Traži reklamu, ja te dignem na milion, da budeš ministar. Da, videli ste vratno na mom glavnom profilu da me prate tako neke ličnosti, čak i egipatski ministar edukacije. Nije to ništa za džabe. I nije da me vredi kad mi kažu da sam SNS bot ili nešto, sve to full zebanci, okej. Okay. To je njihova priča, to mene ne zanima što oni govori, ja radim svoj posao i to je najbitnije. Ovaj, također, neću više toliko šerati ovaj, to kome šta šaljem i tako dalje. Vraćamo ono, nagrade za suportere, ovaj, može već sad, u stvari ne može, moći za koji dan, pokrenut ćemo sve to, ubacit ćemo u live. Moram da kupim hard diska, znači sad vam pokažem, brate, imam samo SSD, nema mesta, brate, i kad instaliram ove druge aplikacije, one neće se pokrenu. Tako da bukvalno sam vezan da na kompu ne mogu ništa što mnogo raditi, možda da streamam neke igrice koje su ono online ili ne znam, brate, kako, brate, instaliram nešto što može da stane na SSD, nemam pojma, brate. Neke mini igre, nešto, se sprdamo na live-ovima, to jedino može. Čak ni na mom glavnom profilu nisam, jer nemam telefon.
tamo da su logovima, ne želim tu na ovaj da nje drndam, da smaram. Tako da nisam na tom profilu, nego sam na drugom, a koji se zove dollar.gg gospoda, znači nije dolar.gospoda, nego dolar tačka sa 2g gospoda, znači dolar g gospoda. Napisat ću vam to da me zapratite. I tako stvari stoje. Dakle, šta je bilo? I bilo mi je cičko gore ovdje, tražio mjau mjau, jučer smo ga hranili, tražio je tiga da dođe da jede, ona maca što sam streamao s njom. Hoći napolje, mama, pusti ga napolje. I vidimo se u sljedećem videu, braće moja, nadam se da ste shvatili poentu ove priče ovdje donekle. I da ove reakcije koje izbacio ne shvatite toliko strašno. Pa iako reakcija, ne morate da mešate stranke u to, to je samo reakcija na nečiju pesmu. Vidimo se. Ćao. Šalite pare.